same stojeta, svi nek se sete, ja sam jedno mlađe ili starije dete. Kao što hodam i vazduh dišem, moje je da mislim, da čitam i da pišem. Kao što posle kiše raste trava, svi mora da znaju da ja imam svoja prava. Svima kojima do sad nije bilo jasno, sve što mislim govorit ću glasno. Da na planeti Zemlji savest bude čista, za svu decu ovog sveta sva prava su ista. Kod pitanja ličnih glasno kažem svima, svako dete prava na privatnost ima. Sva deca sveta imaju prava da budu lečena i budu zdrava. Svako dete može po sobstvenoj meri slobodno da misli po svesti i veri. Dajte mi sve vesti shodno mojoj dobi, umetnost, kulturu za život i hobi. Da sa svojim decom provedu lepe sate, obavezu imaju i mame i tate. Deca svih zemalja, puti i imena, socijalno treba da su zaštićene, da nigde na svetu ne budu sirota, deci obezbedite standarde života. Knjige, sveske, olovke, da bi stekli znanje, sledi nam besplatno za obrazovanje. Za svu decu glavni cilj obrazovanja razvijati mentalna i fizička stanja. Dete ima pravo slobodno da bira, kako da se odmara, zabavlja i svira. Ako dete zgreši i s tramputicom zađe, treba mu pomoći pravi put da nađe. Svakom da se sudi za namere zadnje, kada koristi decu za nečasne radnje. Svako ko još ne zna, neka brzo uči, niko ne sme decu da kini i muči. Za sva dečija prava, probleme i stanja treba vere, ljubavi i požrtvovanja. Od pitanja važnih za sve ljude sveta, deca su na vrhu svih prioriteta. Dete treba da posmatraš.